Музыкальная жизнь Владимира Ильича Ленина. Товарищ Ленин, это не книга, это магазин. Nije bitno da li je časopis ili knjiga. Bitno je čitati, čitati i samo čitati. Složili ste se sa Živojnom Pavlovićem da je Titovo doba bilo Periklovo zlatno doba kulture južnoslovenskih naroda. U koje biste doba smestili današnju aktuelnu srpsku kulturu? Dramatično. Jeste. Vreme je dramatično. Ovako dramatično nikad nije bilo. Tako svi kažu, ali nije, u stvari stalno isto. Znate, ja sam, naravno, kad ste se vi meni javili i rekli da ćemo snimati ovo, Ostavi sve i čitaj, pregledao malo emisije. I onda moj prijatelj, pre svega, ja to mislim, a inače bili smo, ja sam njemu bio saradnik jako mnogo, Dejan Miječ. Pa sad razgovara i on priča o ovim ljudima koji imaju pare i bogatašima sa zapada i koji kao prave Guggenheimov muzej i ovo i ono. Sve je on to lepo ispričao, samo je zaboravio da kaže jednu stvar. Žao mi što nisam bio tamo da mu kažem, dešo, zaboravio si jednu stvar. Tamo, ti milijarderi, industrijalci i tako dalje, ko odvoji za kulturu dolar, taj se dolar ne oporezuje. I pošto njima sve jedno ko će im uzeti. Hoće li im uzeti poreznici ili će im uzeti neka kulturna ustanova, u ovom slučaju muzej ili neka pozorišna predstava ili nešto. Tako da država sistemski može da potpomogne kulturu. Samo što neće. Zašto neće? Zato što se bolje vlada glupim, nepismenim narodom, nego ne daj Bože da nešto saznaju, da pročitaju, pa da kažu pa čekaj, pa ne ide ovo ovako, ovo ćemo da rasteramo, pa ćemo da počnemo iz početka. Ja sam... Rekao da sam blagoglagoljiv. Da, neka ste. Htela sam da kažem, pošto ste krenuli od toga da je ovde zapravo uvek nekako bilo isto, pre svega kad pričamo o kulturi. Čime vi onda... Za vreme druga Tita, znate o čemu se to radilo? Znate o čemu se to radilo? Drug Tito je teo Nobelovu nagradu. I onda je on napravio i FEST, i BITEF, i NOMUS, i razne manifestacije i pomagao je kulturu da bi se prikazao u svetlu da smo mi socijalizam sa ljudskim likom. Razumete? Sad kažu cilj opravdava sredstvo, a ovde se stvar obrnula. Sredstvo, to jest taj rad, dozvoljavanje BITEF-a, dozvoljavanje BEMUS-a, dozvoljavanje da kultura cveta je služila cilju da on dobije Nobelovu nagradu. Pa šta me briga što će on da dobije Nobelovu nagradu? Nek dobije i zaslužio je kada je omogućio. Pa mi smo gledali predstave. Ja sam u Engleskoj radio za Institut savremene umetnosti. Kad su ovi čuli da sam ja iz Beograda sam, jer sam ja nosio video koji je proizvela televizija Beograd. I kad su oni čuli da sam iz Beograda, kaže, da li ja znam nekog iz BITEF-a? Rekao, pa znam i Jovana Cirilova i Miru Trailović. Znam glavu i doglavu. Oni kaže, jao, pa možda kažeš koju reč da našu trupu pozove? Pa rekao, ja ću da kažem, a sad oni ako vas uzmu, uzmu. Ako ne, ne. Mi nemamo pojma koliki ugled su uživale neke naše manifestacije. Konkretno BITEF. Ogroman. Svi najbolji su bili. Bob Wilson, pa on je stvoren u Beogradu. Pismo kraljici Viktorije, to je produkcija BITEF-a. Tom predstavom se on, imaju tu bila samo dva glumca, glumac i glumica čini se. To je davno bilo. Papina Baush sa svojim predstavom Plava Obrenik. Pa mislim, ne znam ko nije bio. Bio je onaj Brehtov, neki sin koji živi u Njujorku. Fenomenalna predstava. Zove se Brabonjci u paklu. Beograd je bio... Žilnik i ja smo svako večer u njegov spačak, pa tu, na predstavu. I onda Mira Trailović, kad nas vidi, onda nas uvede unutra. A ovaj... sad više ne idem. Osim retkih manifestacija koje su decenijama imale visok ugled u svetu, mi ipak govorimo o jednom nepromenjenom stanju u našoj kulturi. Čime, recimo, vi možete da objasnite taj jedan kontinuirano odbojan stav ovog podneblja, ja bih već rekla, prema kulturi, ili je to samo privid zbog, ne znam, burne istorijsko-političke platforme i već nekih drugih dešavanja? A to je sad malo tužna priča. Znate šta, ja sam tu došao do jedne knjige koja me je podsjetila da su sva naša ogromna, velika i poznata izdavačka preduzeća uništena. Prosveta, Nolit, Biggs. To su neki mladi anarhisti koji imaju neku izdavačku kuću koja zove Baraba. I oni su mene posetili i doneli mi tu knjige. I jednu fenomenalnu, Дэвид Харви, Novi imperijalizam. Ja obožavam takve teme. Gde se ono pljuje po savremenom stanju u svetu. Pa svuda je to manje više tako. Pa Branko Vučićić je rekao, knjiga je gotova. Nema ništa od knjige. Ništa mi nismo izmislili. Mi samo kopiramo i, kako je mene učio moj otac, kaže, mi pošaljemo naše čestito dete na studije u Pariz, a vrati se nafrakana kao da je sa Pigala. Nakon studija u Parizu. Pokupi sa zapada ono što je najgore. E tako. Tako i mi. Pa Big Brother, to farma, kako se zove ovo drugo, zadruga. To sve postoji napolju odavno. Takvim ili malo izmenjenim uslovima vi ste ipak u umetnosti 4 decenije, iako negirate umetnost tvrdeći da je reč o pukoj izmišljotini. Pa gde je onda smisao umetničkog delanja ili delovanja? Pa umetnost, u jednom intervju za časopis Vreme, počeo sam sa jednom rečenicom, umetnost je govno. I pri tome ostajem da ona to zaista na izvestan način jeste. Umetnost je u samom svom korenu, kad analizirate reč art, artificial znači veštački. Umetnost može da se smatra i čistom pukom veštinom. A to nije ono što bi trebalo da bude. Ja sam bio tokom svoje karijere konceptualni umetnik. E to je, tu nema crtanja, slikanja, tu nema tehnike, tu nema te veštine kojom pokušavate da zasenite prostotu, tu je čista ideja. I to je ono što je mene privlačilo. Recimo, meni su jako dragi, sad imamo mi tu i knjige, Ruski umetnički eksperiment, recimo, meni je jako drag Kazimir Maljević i njegova slika Crni kvadrat na belom platnu. Ima crni kvadrat i ništa drugo. Ali on je otišao još i dalje. Pa uzeo belu, ovu uljanu boju i napravio beli kvadrat na belom platnu. Nema ništa. Belo. I sad kad se stiglo do belog, onda šta ćeš? Nego uvotiš pa pišeš neki tekst. I onda smo mi tako pisali te tekstove. To je dosadno, ta konceptualna umetnost. Da se mi tu odmah razumemo. Nije to ništa interesantno. To je dosadno, ali to nas, umetnike, ispunjava. A ovo što ja volim da crtam i ovo i ono, to ovako služi meni za moju zabavu i da sebe oraspoložim. Pa ako oraspoložim još nekog drugog, dobro je. Eto ga smisao. Da, ali umetnost je, pa znate šta, Branko Vučićić. Pričamo nešto, pričamo i on kaže, dobar je Dragan Babić, onaj što je vodio Kino Oko, koga svi zovemo Dragan Babić Ulman, jer je živeo sa Lee Volman. Kaže, dobar je Dragan Babić, ali on postavlja ona pitanja iz domena gimnazijske filozofije. Pitanja da li život ima smisla. Pa naravno da nema smisla, Dragane, ali nemoj pitati takve stvari. Svi znaju da život nema smisla. Ali umetnost ima. Pa tek umetnost nema. Kako može nešto što je... Pazite, umetnost kakva god da je, uvek je na izvestan način slika i prilika društva u kom je nastala. Čak i najapstraktnija, čak i ta konceptualna umetnost, gde mi napišemo jednu rečenicu. Ovde još ništa nije, ali neki oblik bi mogao da se pojavi. Trt mi leba. Šta to znači? Mi, što se kaže, publiku zamajavamo. Multidisciplinarnost umetničkog izraza, eksperiment, avangarda, ukratko bi opisali vaš način bavljenja umetnošću. Šta je vas zapravo provociralo još uvek? Da uvek nekako idete ili korak dalje ili ispred, kako god, ali neki korak u stranu. Ja sam čovek vedrog duha i imam, a pomalo imam sluha. Pa onda... Malo talent. Nešto se nađe i talenta. I onda, dosadno mi da... Kako mislite da... Kako bi išao razvoj, recimo uzimamo sad poeziju, da recimo se nije pojavio Rimbaud, koji je revolucionisao stvari. Recimo, tu mogu da izbacim jedan podatak koji možda niste znali. Čuli ste za ovu Patti Smith? Da. Pevačicu. Da, da. Pankerka. Ona kaže za sebe, šaka kojom pišem je moja, ali ruka koja piše je Rimbaudova. Znate, ti Rimbaudi, Lautréamonti, Mallarméi, oni su revolucionisali stvar. Onda imate ruske revolucionare u likovnoj umetnosti pre svega. Pa onda, čak ako hoćete, i u ovom... Od Rusa bi se to najmanje očekivalo. Daniel Harms. Fenomenalno. One babe što skaču kroz prozor, pa ono je da čovek poludi od sreće. Ja voleo sam te avangardiste. Ima ovde puno na ovom iza nas u ovoj maloj skromnoj bibliotečici ima puno avangarde. Zato što ima i klasike, naravno. Eno gore, Michelangelo, Leonardo, svega ima. Vi ste ipak u tim godinama prošlim uspevali da pomirite komercijalno i umetničko. Rekla bih da je tu bio neki srećni balans. U poslednjih nekoliko godina vi ste napravili izložbu u Domu omladine u Beogradu na samo 3 sata. Ovak operu Nema zemlja izveli ste svega par puta. Sva dva puta, dakle par. Pa da li je to ciljeni neki elitizam s obzirom na činjenicu da to može da biti samo malobrojno, jel? Ja kad pregledam na kraju, ima to snimljena opera, pa ima sam kraj, postavljeno na YouTube, pa kad vidim publiku, pa ja kažem šta hoćeš? Ko ti je došao na operu? Pokojni Lazar Stojanović, Nataša Kandić, Nele Karajilić, Saša Rakezić, Tripadžija, ove glavne adute ostavljene za kraj. Dušan Makavejev, Dejan Miječ. Jel treba dalje da ređem ko je sve bio? Janko Baja. Znači videli su svi. Pa oni koji treba da vide, su videli. A sad ovi ostali, kako da vam kažem, to i nije pisano. Ma pisano je to i za narod. Ljudi se znoje, kraste se gnoje. Ljudi se znoje i smrde. Po autobusima prde. I žene i decu grde. Ko to neće razumeti? Svako će razumeti. A svako će razumeti. Taka situacija u zemlji. Ali nekad je mogao da se napravi taj... ta ravnoteža između popularnog i umetničkog. Čini mi se da je danas ta granica mnogo oštrija i da je vrlo teško pomiriti nešto što stvarno ima neku umetničku težinu i s druge strane tu popularnost. Jedan moj prijatelj koji kad voli da me zavitlava, onda mi kaže, znaš šta, ti i tvoj kolega Aca Lukas. Ja pomislim da se naljutim na njega. Onda rekao, pa upravo je. Kaže, je li Aca Lukas ima dugačku kosu? Ima. Je li ja imam dugačak rep? Imam. Kaže, je li on zaurlava i peva? Zaurlava i peva. Je li ja zaurlava i peva? Zaurlava i peva. Pa jesmo kolege? Jesmo, da šta smo. Braća rođena. Aca Lukas i ja. Nema tu razlike. Za svet je to isto. Mene komšije kad sretnu, kažu, vidio sam vas na televiziji. Sad šta sam ja tamo radio? Sam ja pričao, pevao, skakao. Nije bitno. Bio si na televizoru. Televizor, šustiklica visi gore i dole se pojavim ja i komšije kažu, bili ste na televiziji, komšija, što je bilo lepo. Moj izvor, profesor Ljubica Rosić-Vranešević, moja majka pritom, tvrdi da prva reč koju sam izgovorio nije bila ni mama, ni tata, nego njiga, što je trebalo da znači knjiga. Naime, moj otac je bio profesor univerziteta, majka je bila profesor u gimnaziji. Možete da pretpostavite, kuća je bila prepuna knjiga. Samo knjige, knjige, knjige. Ja sam samo čitao, čitao i čitao i čitao. Kažete u songu namenskom Ostavi sve i čitaj da knjiga daje sve odgovore i da nju zapravo treba da pitamo za sve što nam treba. Pa kako onda se ovde tako knjiga malo pita? Ponovit ću nešto što je neko od vaših ranijih sagovornika rekao, pošto sam je malo pregledao ove emisije. Kod nas više ljudi piše nego što čita. Pišu i pismeni i nepismeni. A čitaju više nepismeni, a oni gledaju slike. A kad nema slika, onda i ne gledaju, onda ko će to da čita? Tako da to je tako, ali ima tu jedna zanimljiva stvar. Reći će vam ljudi koji se malo razumeju u te stvari, nije znanje za svakoga. Ne treba nekome ni dozvoliti mu pristup znanju. Jer znanje može da bude zloupotrebljeno. Imate i tu školu mišljenja. Da, nije loše. Znate, kod nas su ovi crkveni slojevi bili strašno protiv Vukove reforme iz prostog jednog razloga, nisu hteli da narod razume šta oni pričaju. Oni pričaju onaj crkveno-slavijanski, a šta narod ne razume, narod govedarski govori. Pa je tako je ovaj Jovan Hadžić iz Matice Srpske napadao Vuka da hoće da uvede da svi govore govedarskim jezikom. Ima neke logike u tome da se to sve malo iskvarilo. A sad, što se ne čita, pa ne čita se, da ne ponavljam Branka Vučićevića što je rekao da je knjiga predmet u izumiranju, ljudi ne čitaju, šta će? Gledaju farbu, dobro je. U vašem zapravo čitalačkom iskustvu stvari stoje drugačije. Ja sam veliki čitač. I da je prva reč bila knjiga. Kad ste naučili da čitate i šta ste onda čitavog života tražili u knjigama? Pa sve sam nalazio u knjigama. Recimo, ovo što sam pomenuo u Institutu savremene umetnosti, ja sam izmislio priču da sam ja nelegitimni sin Isidore Duncan i Sergeja Jesenjina. Jer iz knjiga sam saznao, gde bi, tada nije bilo interneta, da je Isidora Duncan otišla u Sovjetski savez. Ona se zalagala za slobodan ples, bez onih baletskih cipela, da onako človina prstima, nego bosonoga da igra. I sad, gde će slobodan ples nego u prvoj slobodnoj zemlji na svetu, a to je Sovjetski savez. I ode ona lepo u Sovjetski savez i tamo naleti, a Sergej Jesenjin, plav, lep, plave oči i umilne pesme peva. Ne razume sad baš ona šta on to na ruskom, ali lepo zvuči. I tu se oni zavole i vode ljubav i onda ona nešto se posvađaju i onda ona ode i onda čini mi se da je tako završila što je se u nekom Bugatiju vozila otvorenom i šalio se od mota u zadnji točak i tako izgubi život svoj čuvena Isidora Duncan. Sergej Jesenjin, kao što je poznato, se ubije, a ja idem, tako sam napravio, idem u Britaniju da vidim domovinu svoje majke, u Engleska, da vidim ja taj London Town. No, znači sve sam ja to iz knjiga. Imam ja ovdje i dve ozbiljne Biblije, ovu Bibliju Sveto pismo, a i Karl Marksov Kapital. To su dve knjige koji su bestselleri. Marksov Kapital malo pa uđe u modu. Kad je bila seka, svetska ekonomska kriza, onda je najprodavanija knjiga na svetu bila Marsov Kapital. Pošto jednostavno svi su ljudi rekli, čekaj, pa ovaj je jedini pisao šta je to kapital, šta je to kapitalizam. A kapital zapao u krizu. Tako da, a sve to pismo je biblos, znači knjiga, znači praktično Biblija, to je knjiga. Usmeno predanje je sakupljeno na gomilu, pa se tu našla i ova pornografska pesma, takozvana pesma nad pesmama, što je samo lepo. Inače bi knjiga bila ekstremno dosadna. Bi bila dosadna kad čitate. Ali kad pronađete ta mesta, gledajte gde ono ima da je najprljavije, gde su najviše gde su ovi prethodnici okretane i onda naiđete na te delove kao pesmu nad pesmu. Tako da, to je to. Koje knjige su obeležile? Pa i već smo mi to dotakli na izvestan način. Da, a... Dotakli smo na izvestan način. Laoce, to su bile diskusije do duboko u noći. Mi smo analizirali svaki stih. Tao nije večni put. Kako nije večni put? Zato što to je filozofija. To bi trebalo da bude religija i oni su kao, to jeste religija, ali u suštini je filozofija. Nema tu Boga. To, Tao, to se, nije to sad baš i božanstvo. To mu je onako nešto, to je neki put. Znate, to je jako na mladog čoveka, pogotovo mi su bili bitnici pa hipici pa ovo pa ono. Nama je to tek odgovaralo. Kao put, kao Jack Kerouac, On the Road Again. Ona proza na putu. Pa bitničke pesme. Ima ovde Vojo Šindolić zbirku, uticaj džeza na beat poeziju. A to sam ja sve obožavao. Elena Ginsberga, Gregory Corsa, Ferlinghettija, Jacka Kerouaca, svašta. A Ruse neću, Ruse mi nemojte pominjati. Ja znam i da zasuzim kad pročitam nekog dobrog Rusa, kad ga razvali. Znate, ozbiljno vam kažem. Ovde je omiljena knjiga moja. Ja mislim da je tu Turgenjev prolećne vode. Sup. Kako biste vi sad na kraju još i zbog čega pozvali gledalce da ostave sve i da čitaju? Zašto? Pre svega da ostave sve. To je jako dobro. Ako može. Pa treba se lišavati stvari. Suvišnih. Pa generalno. Kako žive ovi jogini? Ništa. Pa je Diogen, kad su mu dali čup da pije vode, a on video da neki dečak pije vode iz ruke, on je čup uzeo i razbio. Pa kaže, što si to uradio? Pa kaže, ako ga dugo budem imao taj čup, ja ću se navići i zavoleću taj glineni čup. I onda kad se on, a on će se jednog dana neminovno razbiti, ja ću onda biti tužan. Ovako, trac, i sad ga nemam i nema razloga za tugu. Tako je to u životu. Imati ili biti? Je li to pitanje? Pa ima. Zaista postoji, ja mislim, jedna knjiga koja se zove Imati ili biti. Da li imati stvari ili biti čovek scena? Imati. Imati, bolje imati. Ne, bolje je biti, ali nije loše imati koju kintu, za zlu ne trebalo. Ne može to tek tako. Sve će knjiga da ti kaže ono blago i najblaže, ono što je srcu draže. Sve će knjiga da ti kaže, ostavi, ostavi sve, ostavi i čitaj. Ostavi sve, čitaj, čitaj. Ostavi sve, čitaj, čitaj. Ostavi sve, ostavi sve.